Proste, puno da ima uživo, znači ova, sve uživo ide. Razbiraš? Za 15 godina, 30 sekundi kasnije imaš, ti ga vidiš, trče, ali ne trče, ne, znaš mi ja toga dojem. Ne, on to je vreme ripa da će, jasno mi je sve. Ima barem za to, a kameri se plateni. Thank you.